Knjiga proroka Zaharije. Glava prva. Opominjanje na pokajanje. Pojava anđela gospodnjega. Vide se četiri roga i četiri kovača. Osmoga mjeseca druge godine Darijeve dođe riječ gospodnja proroku Zaharije, sinu Varahije, sina Idova, govoreći. Gospod se vrlo razgnjevi na oce vaše. Zato im reci, ovako veli gospod nad vojskama. Vratite se k meni, govori gospod nad vojskama, i ja ću se vratiti k vama, veli gospod nad vojskama. Ne budite kao oci vaši, kojima vikahu predošnji proroci, govoreći, ovako veli gospod nad vojskama. Vratit će se sa zlijeh putova svojih i od zlijeh dijela svojih. Ali ne poslušaše, niti paziše na me, govori gospod. Oci vaši gdje su? I ti proroci živeli do vijeka. Ali riječi moje i uredbe moje, koje zapovjedam slugama svojim prorocima, ne stigoše li oce vaše? Te se oni obratiše i rekoše, kako gospod nad vojskama biješe namislio učiniti da nam preko putevima našim i podjelima našim tako nam učini. 24. dana 11. mjeseca, a to je mjesec Savat, druge godine Darijeve, dođe riječ gospodnja proroku Zaharije, sinu Varahije, sina Idova, govoreći. Vidjeh noću, a to čovjek jahaše na konju riđu i stajaše među mirtama, koje bijahu u dolu, a za njim bijahu konji riđi, šareni i bijeli. I rekoh, šta je ovo, gospodaru moj? A anđeo koji govoraše sa mnom reče mi, ja ću ti pokazati što je ovo. Tada čovjek koji stajaše među mirtama progovori i reče, ovo su koje posla gospod da oblaze zemlju. I oni progovoriše anđelu gospodnjemu koji stajaše među mirtama i rekoše, mi obidosmo zemlju i gle, sva zemlja počiva i mirne. Taj anđeo gospodnji odgovori i reče, gospode nad vojskama, kad ćeš se već smilovati Jerusalimu i gradovima Judinijem, na koje se gnjeviš već 70 godina? A gospod odgovori anđelu koji govoraše sa mnom, dobrijem riječima, milijem riječima. I reče mi anđeo koji govoraše sa mnom, viči i reci, ovako veli gospod nad vojskama, revnujem za Jerusalim i za Sion veoma. I gnjevim se silno na narode bezbrižne, jer se malo razgnjevih, a oni pomogoše na zlo. Zato ovako veli gospod, obratih se k Jerusalimu milošću, dom će se moj opet sazidati u njemu, govori gospod nad vojskama, i uže će se zategnuti preko Jerusalima. Još viči i reci, ovako veli gospod nad vojskama, opet će gradovi moji obilovati dobrom, i gospod će opet utješiti Sion i opet će izabrati Jerusalim. Tada podigoh oči svoje i vidjeh, i gle, četiri roga. I rekoh anđelu koji govoraše sa mnom, što je to? A on mi reče, to su rogovi koji razmetnuše Judu, Izraelja i Jerusalim. Potom pokaza mi gospod četiri kovača. I rekoh, šta su ti došli da rade? A on odgovori i reče, ono su rogovi koji razmetnuše Judu, da niko ne podiže glave. A ovi dođuše da ih uplaše, da odbiju rogove narodima, koji podigoše rog na zemlju Judinu, da je razmetnu. Glava druga. Čovjek s užetom mjeračkim. Radosno doba povratka iz Vavilona. Pozivanje mnogobožaca. Opet podikoh oči svoje i vidjeh, i gle, čovjek, i u ruci mu uže mjeračko. I rekoh, kuda ideš? A on mi reče, da izmjerim Jerusalim, da vidim kolika mu je širina i kolika mu je dužina. I gle, anđeo koji govoraše sa mnom izide, i drugi anđeo izvede mu na susret. I reče mu, trči, govori onom mladiću i reci, Jerusalimljani će se naseliti po selima radi mnoštva ljudi i stoke što će biti u njemu. I ja ću mu, govori gospod, biti zid ognjem unaokolo i bit ću za slavu usred njega. Ej, ej, bježite iz zemlje sjeverne, govori gospod, jer vas razasuhu četiri vjetra nebeska, govori gospod. Ej, Sione, koji sjediš kod kćeri Vavilonske, izbavi se. Jer ovako veli gospod nad vojskama, za slavom poslame k narodima, koji vas oplijeniše, jer ko tiče u vas, tiče u zjenicu oka njegova.
jer evo, ja ću mahnuti rukom svojom na njih, i bit će plijen slugama svojim, i poznaćete da me je poslao Gospod nad vojskama. Pjevaj i veseli se, kćeri Sionska, jer evo, ja idem i nastavaću usred tebe, govori Gospod. I mnogi će se narodi prilijepiti ka Gospodu u taj dan, i bit će mi narod, i ja ću nastavati usred tebe, i poznaćeš da me je poslao k tebi Gospod nad vojskama. I Gospod će naslijediti Judu, svoj dio, u zemlji svetoj, i opet će izabrati Jerusalim. Neka muči svako tijelo pred Gospodom, jer usta iz svetoga stana svojega. Glava treća. Isus poglavar sveštenički pred anđelom Gospodnjem. Proricanje o čovjeku klici. Mesija. Poslije mi pokaza Isusa poglavara svešteničkoga, koji stajaše pred anđelom Gospodnjem, i Sotonu, koji mu stajaše s desne strane da ga pre. A Gospod reče Sotoni. Gospod, da te ukori, Sotono. Gospod, da te ukori, koji izabra Jerusalim, nije li on glavnja istrgnuta iz ognja? A Isus bijaše obučen u haljine prljave i stajaše pred anđelom. A on progovori i reče onima koji stajahu pred njim, skinite s njega te prljave haljine. I reče mu, vidi, uzeh s tebe bezakonje tvoje i obukoh ti nove haljine. I rekoh, neka mu metnu čistu kapu na glavu. I metnuše mu čistu kapu na glavu i obukoše mu haljine, a anđeo Gospodnji stajaše. I anđeo Gospodnji zasvjedoči Isusu govoreći, ovako veli Gospod nad vojskama, ako uzideš mojim putevima i ako uzdržiš što sam naredio da se drži, tada ćeš ti suditi domu mojemu i čuvat ćeš trijemove moje i daću ti da hodiš među ovima što stoje. Čuj, Isuse, poglavaru sveštenički, ti i drugovi tvoji što sjede pred tobom, jer su ti ljudi čudo, evo, ja ću dovesti slugu svojega, klicu. Jer gle, kamen koji metnuh pred Isusa, na tom je jednom kamenu sedam očiju, gle, ja ću ga otesati, govori Gospod nad vojskama, i uzeću bezakonje te zemlje u jedan dan. U taj dan, govori Gospod nad vojskama, zvaćete svaki bližnjega svojega pod vinovu lozu i pod smokvu. Glava četvrta. Zlatan svijetnjak i dvije masline. Potom vrati se anđeo koji mi govoraše, i probudi me kao čovjeka koji se budi oda sna, i reče mi, šta vidiš? A ja rekoh, vidim, eto svijetnjak sav od zlata, i gore na njemu čaša, i sedam žižaka njegovih na njemu, i sedam lijevaka za sedam žižaka što su gore na njemu. I dvije masline uzanj, jedna s desne strane čaši, a jedna s lijeve. I progovorih anđelu koji govoraše sa mnom i rekoh, šta je to, gospodaru moj? A anđel koji govoraše sa mnom odgovori i reče mi, zar ne znaš što je to? I rekoh, ne, gospodaru moj. A on odgovori i reče mi govoreći, to je riječ gospodnja, Zorobabelju, ne silom ni krijepošću, nego duhom mojim, veli Gospod nad vojskama. Što si ti, goro velika, pred Zorobabeljem? Ravnica. I on će iznijeti najviši kamen, s usklicima, milost, milost njemu. I dođe mi riječ Gospodnja govoreći. Ruke Zorobabeljeve osnovaše ovaj dom, ruke će njegove i dovršiti, i poznaćeš da me je Gospod nad vojskama poslao k vama. Jer ko je prezreo dan malijih stvari, jer će se radovati kad vide kamen mjerački u ruci Zorobabelju, onih sedam očiju gospodnjih koje prelaze svu zemlju. Tada, odgovarajući, rekoh mu, što su one dvije masline s desne strane svijećnjaku i slijeve? I opet progovorih i rekoh mu, što su one dvije grančice maslinove, što su među dva lijevka zlatna, koji toče zlato? I reče mi govoreći, zar ne znaš što je to? A ja rekoh, ne, gospodaru moj. Tada reče, to su dvije masline koje stoje kod Gospoda sve zemlje. Glava peta. Knjiga što leti, žena u Efi. Potom opet podigoh oči svoje i vidjeh, a to knjiga lećaše. I on mi reče, šta vidiš? A ja rekoh, vidim knjigu gdje leti, dužina joj 20 lakata, a širina 10 lakata. Tada mi reče, to je prokletstvo koje izađe na svu zemlju, jer svaki koji krade, istrijebit će se po njoj s jedne strane,
i koji se god kune krivo, istrijebit će se po njoj s druge strane. Ja ću je pustiti, govori Gospod nad vojskama, te će doći na kuću lupežu i na kuću onome koji se kune mojim imenom krivo i stajaće mu usred kuće i satrće je i drvlje joj i kamenje. Potom izide anđeo koji govoraše sa mnom i reče mi, podigni oči svoje i vidi šta je ovo što izlazi. A ja rekoh, šta je? A on reče, to je efa što izlazi, i reče, to im je oko po svoj zemlji. I gle, podizaše se talena tolova, i jedna žena sjeđaše usred efe. I on reče, to je bezbožnost, i vrže je usred efe, i vrže onaj komad olova ozgo na ždrijelo joj. I podigoh oči svoje, i vidjeh, a to dvije žene izlažahu, i vjetar im bijaše pod krilima, a krila im bijahu kao rode, i digoše efu među zemlju i nebo. I rekoh anđelu koji govoraše sa mnom, kuda one nose efu? A on mi reče, da joj načine kuću u zemlji Senaru, i ondje će se namjestiti i postaviti na svoje podnožje. Glava šesta. Četvora kola. Ponovno proricanje o čovjeku klici, koji će biti car i sveštenik. Potom opet podigoh oči svoje i vidjeh, a to četvora kola izlažahu između dvije gore, a te gore bijahu od mjedi. U prvijem kolima bijehu konji riđi, a u drugim kolima konji vrani. A u trećim kolima konji bijeli, a u četvrtijem kolima konji šareni, jaki. I progovoriv, rekoh anđelu koji govoraše sa mnom, šta je to, gospodaru moj? A anđeo odgovori i reče mi, to su četiri vjetra nebeska koji izlaze ispred gospoda sve zemlje gdje staješe. Konji vrani što su ujednijem, oni idu u sjevernu zemlju, a bijeli idu za njima, a šareni idu u zemlju južnu. I jaki izašavši šćahu da idu i prolaze zemlju i reče, idite, prolazite zemlju. I stadoše prolaziti zemlju. Tada me zovnu i reče mi, vidi, koji otidoše u zemlju sjevernu, umiriše duh moj u zemlji sjeverne. Potom mi dođe riječ gospodnja govoreći, uzmi od roblja, od Heldaja i od Tovije i od Jedaje, koji dođoše iz Vavilonske, pa dođi istoga dana i uđi u dom Josije sina Sofonina. Uzmi srebra i zlata i načini vijence i metni na glavu Isusu sinu Jasedekovu, poglavaru svešteničkom. I reci mu govoreći, ovako veli gospod nad vojskama, evo čovjeka kojemu je ime klica, koja će klijati s mjesta svoga i sagradit će crkvu gospodnju, jer će on sagraditi crkvu gospodnju i nosit će slavu i sjedjet će i vladati na svom prijestolu i bit će sveštenik na prijestolu svom i svijet mirni bit će među objama. I vijenci neka budu Elemu, i Tovi, i Jedaji, i Henu, sinu Sofoninu, za spomen u crkvi gospodnjoj. I koji su daleko, doći će i gradit će crkvu gospodnju, i poznaćete da me je gospod nad vojskama poslao k vama. I to će biti ako uzaslušate glas gospoda Boga svojega. Glava sedma. Bogu se ne svidi spoljašnji post, već dobra djela. Potom četvrte godine cara Darija dođe riječ gospodnja Zahariji četvrtoga dana devetoga mjeseca Hasleva. Kad poslaše u dom Boži Sarasara i Regemeleha i ljude svoje da mole gospoda. I da govore sveštenicima koji bijahu u domu gospoda nad vojskama i prorocima i reku, hoćemo li plakati petoga mjeseca odvajajući se kako činismo već toliko godina. I dođe mi riječ gospodnja govoreći. Kaže svemu narodu zemaljskom i sveštenicima i reci, kad postiste i tužiste petoga i sedmoga mjeseca za 70 godina, e da li meni postiste? A kad jedete i pijete, ne jedete li i ne pijete li sami? Nijesu li to riječi koje je gospod proglasio preko pređašnjih proroka, kad Jerusalim bijaše naseljen i miran i gradovi njegovi oko njega, i kad bijaše naseljen južni kraj i ravnica? Dođe riječ gospodnja Zahariji govoreći. Ovako govori gospod nad vojskama, sudite pravo i budite milostivi i žalostivi jedan drugom. I ne činite krivo udovici ni siroti, inostrancu ni siromahu i ne mislite zlo jedan drugom u srcu svom.
ali ne htješe slušati i uzmakoše ramenom natrag i zatiskoše uši svoje da ne čuju. I srcem svojim otvrdnuše kao dijamant da ne čuju zakona i riječi koje sla Gospod nad vojskama duhom svojim preko proroka pređašnjih. Zato dođe velik gnjev od Gospoda nad vojskama. Zato, kao što on vika, a oni ne slušaše, tako i oni vikaše, a ja ih ne slušah, govori Gospod nad vojskama. Nego ih razmetnuh vihorom po svijem narodima, kojih ne poznavaše, i zemlja opust je iza njih, i da niko u nju ne dohođaše, niti se iz nje vraćaše, i obratiše milu zemlju u pustoš. Glava osma. Obricanje budućega spasenja Božijemu narodu, koji će mnoge mnogobožce podstaći da traže pravoga Boga. Opet dođe riječ Gospoda nad vojskama, govoreći, ovako veli Gospod nad vojskama, revnujem za Sion velikom revnošću i velikim gnjevom revnujem za nj. Ovako veli Gospod, vratih se u Sion i naselih se usred Jerusalima, i Jerusalim će se zvati grad istiniti i gora Gospoda nad vojskama sveta gora. Ovako veli Gospod nad vojskama, opet će sjedjeti starci i starice po ulicama Jerusalimskim, svatko sa štakom u ruci od velike starosti, i ulice će gradske biti pune djetića i djevojaka, koje će se igrati po ulicama. Ovako veli Gospod nad vojskama, ako je čudno u očima ostatku toga naroda u ovo vrijeme, ede li će biti čudno i u mojim očima, govori Gospod nad vojskama. Ovako veli Gospod nad vojskama, evo, ja ću izbaviti svoj narod iz zemlje istočne i iz zemlje zapadne, i dovešću ih, i oni će nastavati usred Jerusalima, i bit će mi narod, i ja ću im biti Bog, istinom i pravdom. Ovako veli Gospod nad vojskama, neka vam se ukrijepe ruke, koji slušate u ovo vrijeme ove riječi iz usta proročkih od dana, kad se osnova dom Gospoda nad vojskama, da se sazida crkva. Jer prije tijeh dana ne bješe plate ni za čovjeka, ni za živinče, niti bješe mira od neprijatelja, ni onome koji odlažaše, ni onome koji dolažaše, i pustih sve ljude jednoga na drugoga. A sada neću biti kao prije ostatku toga naroda, govori Gospod nad vojskama. Nego će usjev biti miran, vinova će loza nositi plod svoj, i zemlja će rađati rod svoj, i nebo će davati rosu svoju. I sve ću to dati u nasljedstvo ostatku toga naroda. I kao što bijaste uklin među narodima, dome Judin i dome Izraeljev, tako ću vas izbaviti, te ćete biti blagoslov, ne bojte se, neka vam se okrijepe ruke. Jer ovako veli Gospod nad vojskama, kao što vam namislih zlo učiniti, kad me razgnjeviše oci vaši, veli Gospod nad vojskama, i ne raskajah se. Tako opet u ove dane namislih da dobro činim Jerusalimu i domu Judinu, ne bojte se. Ovo je što treba da činite. Govorite istinu jedan drugom, sudite pravo i mirno na vratima svojim. I ne mislite jedan drugome zlo u srcu svom, i ne ljubite krive zakletve, jer na sve to mrzim, govori Gospod. Potom dođe mi riječ Gospodnja nad vojskama govoreći. Ovako veli Gospod nad vojskama. Post četvrtoga mjeseca, i post petoga, i post sedmoga, i post desetoga obratit će se domu Judinu u radost i veselje i u praznike vesele, ali ljubite istinu i mir. Ovako veli Gospod nad vojskama, još će dolaziti narodi i stanovnici mnogih gradova. Dolazit će stanovnici jednoga u drugi govoreći, hajdemo da se molimo Gospodu i da tražimo Gospoda nad vojskama, idem i ja. Tako će doći mnogi narodi i silni narodi da traže Gospoda nad vojskama u Jerusalimu i da se mole Gospodu. Ovako veli Gospod nad vojskama, u to će vrijeme 10 ljudi od svih jezika narodnijih uhvatiti jednoga Judejca za skut govoreći, idemo s vama, jer čujemo da je Bog s vama. Glava 9. Skrušenost mnogobožaca, obricanje mirnoga i moćnoga cara, Mesije. Vreme riječi Gospodnje zemlji Adrahu i Damasku, gdje će počinuti, jer je Gospodnje oko na ljudima i na svijem plemenima Izraeljevijem. I Emat će zahvatiti, i Tir i Sidon, ako jesu veoma mudri. I Tir sagradi sebi grad,
i sabra srebra kao praha i zlata kao kala po putu. Gle, Gospod će ga otjerati i vrčit će u more silu njegovu, i on će ognjem izgorjeti. Askalon će vidjeti i uplašit će se, i Gaza će se vrlo uzmučiti, i Akaron, što ga osramoti nadanje njegovo, i poginut će car u Gazi, i Askalon se neće naseliti. I u Azotu će sjedjeti tuđin, i ponos ću filistejski zatrti. I uklonit ću krv njihovi od usta njihovih, i gadove njihovi iz zuba njihovih. I ko ostane, bit će i on Boga našega, i bit će kao poglavar u Judi, i Akaron kao Jevusejac. I postavit ću oko kod doma svojega suprot vojsci, suprot onima koji odlaze i dolaze, i nastojnik neće više prolaziti kroz njih, jer sada pogledah svojim očima. Raduj se mnogo, kćeri Sionska, podvikuj, kćeri Jerusalimska, evo car tvoj ide k tebi, pravedan je i spasava. Krotak jaše na magarcu i na magaretu, mladetu magaričinu. Jer ću istrijebiti iz Jefrema kola i iz Jerusalima konje, i istrijebit će se luku bojiti, i on će kazivati mir narodima, i vlast će mu biti od mora do mora i od rijeke do krajeva zemanskih. A ti, za krv zavjeta tvojega, pustih sužnje tvoje iz jame, gdje nema vode. Vratite se ka gradu, sužnje, koji se nadate. Još ti i danas javljam, da ću ti platiti dvojinom. Jer zapeh sebi Judu kao luk, i napunih Jefrema, i podigoh sinove tvoje Sione, na sinove tvoje Javane, i učinih te, da si kao mači junački. I Gospod će se pokazati nad njima, i strijela će njegova izaći kao munja. I Gospod će Gospod zatrubiti u trubu, i počet će s vihorima južnjem. Gospod nad vojskama zaklanjat će ih, i oni će jesti, pogazivši kamenje iz praće, i pit će, podvikujući kao od vina, i bit će puni kao čaša, kao uglovi od oltara. I Gospod Bog njihov izbavit će ih u taj dan kao stado svojega naroda, jer će se kamenje u vijencu podignuti u zemlji njegovoj. Jer koliko će biti dobro njegovo, i kolika ljepota njegova, od žita će rasti momci, a od slatkoga vina djevojke. Glava deseta. Narod se spasava nasilnika, sabira se i opet zadobija blagoslov. Ištite od Gospoda dažda u vrijeme poznoga dažda. Gospod će pustiti munje i daće vam izobila dažda i svakome trave u polju. Jer likovi govore ništavilo i vraći vide laž i govore zaludne sne, tješe taštinom, zato otidoše kao stado i ojadiše se, jer ne bješe pastira. Gnjev se moj raspali na pastire i pokarah jarce, jer Gospod nad vojskama obide stado svoje, dom Judin, i učini da su mu kao konj okićen za boj. Od njega je ugao, od njega kolje, od njega luku bojiti, od njega izlazi i svaki nastojnik. I oni će biti kao junaci, gazit će u boju kao blato po ulicama i bit će se, jer je Gospod s njima, i koji jašu na konjima osramotit će se. I ukrijepit ću dom Judin, i dom ću Josifov spasti, i dovešću ih natrag, jer mi ih je žao, i bit će kao da ih nijesam odbacio, jer sam ja Gospod Bog njihov, i uslišit ću ih. I oni od Jefrema bit će kao junak, i srce će im biti veselo kao od vina, i sinovi njihovi vidjet će, i veselit će se, i srce će im se radovati o Gospodu. Zazviždit ću im i sabrat ću ih, jer ću ih izbaviti. I oni će se umnožiti, kao što su se bili umnožili. I rasijat ću ih među narode, da se u daljnim mjestima opominju mene, i živeći sa sinovima svojima, da se vrate. I dovešću ih natrag iz zemlje Misirske, i sabraću ih iz Asirske, i dovešću ih u zemlju Galadsku i na Livan, i neće im biti dosta mjesta. I od tjeskobe će prijeći preko mora, i razbit će vale u moru, i sve će dubine rijeci presahnuti, i oborit će se ponos Asirski, i palica će se Misirska uzeti. I ukrijepit ću ih Gospodom, i oni će hoditi u ime njegovo, govori Gospod. Glava 11. Jadikovanje zbog nevjernijih pastira narodnijih. Štapovi, blagost i sveza. 30 srebrnika za jednoga dobroga pastira. Otvori, Livane, vrata svoja, i oganj neka proždre kedre tvoje.
ridaj jelo, jer pade kedar, jer krasnici propadaše, ridajte hrastovi vasanski, jer se posjeće šuma ograđena. Stoji jauk pastira, jer se zatar slava njihova. Stoji rika lavova, jer se opustoši ponos jordanski. Ovako veli Gospod Bog moj, pasi ovce klanice, koje ubijaju oni koji ih drže, niti ih ko krivi i koji ih prodaju, govore, blagosloven da je Gospod, obogati se, i koji ih pasu, nijedan ih ne žali. Zato neću više žaliti stanovnika zemaljskih, govori Gospod, nego ću evo predati jednoga drugome u ruke i u ruke caru njihovu, i oni će potrti zemlju, a ja je neću izbaviti iz ruku njihovih. I pasoh ovce klanice, nevoljne od stada, i uzeh dva štapa, nazvah jedan blagost, a drugi nazvah sveza, i pasoh stado. I pogubih tri pastira za mjesec dana, jer se duša moja ljučaše na njih, i duša njihova mržaše na me. I rekoh, neću vas više pasti, koja pogine, neka pogine, i koja propadne, neka propadne, i koje ostanu, neka jedu meso jedna drugoj. I uzeh svoj štap, blagost, i slomih ga da ukinem zavjet svoj koji učinih sa svijem narodima. I ukide se onoga dana, i nevoljni od stada koji gledahu na me, poznaše doista da bješe riječ Gospodnja. I rekoh im, ako vam je drago, dajte mi moju platu, ako li nije, nemojte, i izmjeriše mi platu, 30 srebrnika. I reče mi Gospod, baci lončaru tu časnu cijenu koju me precijeniše, i uzev 30 srebrnika, bacih ih u dom Gospodni lončaru. Potom slomih drugi štap svoj, svezu, da ukinem bratstvo između Jude i Izraelja. I Gospod mi reče, uzmi još te opravu bezumna pastira, jer evo, ja ću podignuti pastira u zemlji, koji neće obilaziti one koja gine, neće tražiti nejake, niti će liječiti ranjene, niti će nositi sustale, nego će jesti meso od pretilijeh i papke će im kidati. Teško pastiru nikakom, koji ostavlja stado. Mač mu je nad mišicom i nad desnijem okom. Mišica će mu usahnuti i desno će mu oko potamnjeti. Glava 12. Moćna Božija zaštita Jerusalima. Obricanje duha milosti. Tužnjava narodna za onijem kojega su probali. Breme riječi Gospodnje za Izraelja. Govori Gospod koji je razapeo nebesa i osnovao zemlju i stvorio čovjeku duh koji je u njemu. Evo, ja ću učiniti Jerusalim čašom za opijanje svijem narodima unaokolo, koji će opsjesti Jerusalim ratujući na Judu. I u taj ću dan učiniti Jerusalim teškim kamenom svijem narodima, koji ga god htjet budu dignuti, satreće se ako bi se i svi narodi zemaljski sabrali na nje. U taj ću dan, govori Gospod, učiniti da svi konji budu plašljivi i svi konjanici bezumni, i otvorit ću oči svoje na dom Judin i oslijepit ću sve konje narodima. Te će govoriti glavari Judini u srcu svom, jaki su mi stanovnici jerusalimski Gospodom nad vojskama, Bogom svojim. U onaj ću dan učiniti da glavari Judini budu kao ognjište u drvima i kao luč zapaljen u snopovima, te će proždrijeti i na desno i na lijevo sve narode unaokolo, a Jerusalim će još ostati na svom mjestu u Jerusalimu. I Gospod će sačuvati šatore Judine najprije, da se ne diže nad Judom slava doma Davidova i slava stanovnika jerusalimskih. U onaj će dan Gospod zaklinjati stanovnike jerusalimske, i najslabiji među njima bit će u taj dan kao David, i dom će Davidov biti kao Bog, kao anđeo Gospodnji pred njima. I u taj dan tražit ću da istrijebim sve narode koji dođu na Jerusalim. I izliću na dom Davidov i na stanovnike jerusalimske duh milosti i molitava, i pogledat će na mene kojega probodoše, i plakat će za njim kao za jedincem, i tužit će za njim kao za prvencem. U ono će vrijeme biti tužnjava velika u Jerusalimu kao tužnjava u Adadrimonu, u polju Megidonskom. I tužit će zemlja, svaka porodica napose, porodica doma Davidova napose, i žene njihove napose, porodica doma Natanova napose, i žene njihove napose.
porodice doma Levijeva napose i žene njihove napose, porodica Semejeva napose i žene njihove napose, sve ostale porodice svaka napose i žene njihove napose. Glava 13. Blagodat novoga zavjeta, smrt velikoga pastira, rasturanje i prikupljanje njegova stada. U taj će dan biti otvoren izvor domu Davidovu i stanovnicima jerusalimskim za grijeh i za nečistotu. I u taj ću dan, govori Gospod nad vojskama, istrijebiti iz zemlje imena idolima, da se više ne spominju, i proroke i nečisti duh uklonit ću iz zemlje. I ako ko još uz prorokuje, reći će mu otac njegov i mati njegova, koji ga rodiše, nećeš biti živ, jer si govorio laž u ime Gospodnje. I otac će ga njegov i mati njegova, koji ga rodiše, probosti što prorokova. I u taj će se dan stidjeti proroci svaki svoje utvore, kad bi prorokovao, i neće se ogrtati plaštem od kostrijeti da bi lagali. Nego će svaki reći, nijesi prorok, ratar sam, jer me čovjek najmi od mladosti moje. I ako mu ko reče, kakve su ti to rane na ruku, on će odgovoriti, dopadoh ih u kući prijatelja svojih. Maču, ustani na pastira mojega i na čovjeka druga mojega, govori Gospod nad vojskama. Udari pastira i ovce će se razbjeći, ali će okrenuti ruku svoju k malima. I u svoj zemlji, govori Gospod, dva će se dijela istrijebiti u njoj i poginuti, a treće će ostati u njoj. I tu ću trećinu metnuti u oganj. I pretopit ću ih, kako se pretapa srebro, i okušat ću ih, kako se kuša zlato. Oni će prizvati ime moje, i ja ću im se odazvati, i reći ću, to je moj narod. A oni će reći, Gospod je Bog naš. Glava 14. Jerusalim u nevolji. Božansko spasenje. Kažnjavanje neprijatelja. Slava i prostranstvo carstva Božjega. Sve će biti svetinja Gospodu. Evo ide dan Gospodnji i plijen će se tvoj razdijeliti usred tebe. Jer ću skupiti sve narode na Jerusalim u boj, i grad će se uzeti, i kuće oplijeniti i žene osramotiti, i polovina će grada otići u ropstvo, a ostali narod neće se istrijebiti iz grada. Jer će Gospod izaći i vojevaće na narode kao što vojuje na dan kad je boj. I noge će njegove stati u taj dan na gori Maslinskoj, koja je prema Jerusalimu s istoka. I gora će se Maslinska raspasti posrijedi na istok i na zapad, da će biti prodol vrlo velika, i polovina će gore ustupiti na sjever, a polovina na jug. I bježat ćete u prodol gorsku, jer će prodol gorska dopirati do Asala, i bježat ćete kao što bježaste od trusa u vrijeme Ozije cara Judina. I doći će Gospod Bog moj, i svi će sveti biti s tobom. I u taj dan neće biti vidjelo svijetlo i mračno. Nego će biti jedan dan, koji je poznat Gospodu, neće biti dan i noć, jer će i uveče biti svjetlost. I u taj će dan proteći iz Jerusalima voda živa, pola k istočnom moru, a pola k zapadnom moru, i bit će i ljeti i zimi. I Gospod će biti car nad svom zemljom, u onaj dan bit će Gospod jedan i ime njegovo jedno. I sva će se zemlja pretvoriti u ravnicu od Gavaje do Rimuna s juga Jerusalimu, koji će se podignuti i naseliti na svom mjestu od vrata Venjaminovijeh do mjesta gdje su prva vrata, do vrata na uglu i od kule Ananeilove do tijeska careva. I oni će nastavati u njemu, i neće više biti prokletstva, i Jerusalim će stajati bez straha. A ovo će biti zlo kojim će Gospod udariti sve narode koji bi vojevali na Jerusalim. Tijelo će svakom posahnuti dok još stoji na nogu, i oči će svakom posahnuti u rupama svojim, i jezik će svakom posahnuti u ustima. I u to će vrijeme biti velika smetnja među njima od Gospoda, i hvatat će jedan drugoga za ruku, i ruka će se jednoga podignuti na ruku drugoga. A i Juda će vojevati na Jerusalim, i blago svih naroda unaokolo sabraće se, zlato i srebro, i odijelo vrlo mnogo. I zlo, kao to zlo, snaći će konje, mazge, kamile i magarce, i svu stoku koja bude u tom okolu.
i kogod ostane od svih naroda koji dođu na Jerusalim, svak će dolaziti od godine do godine da se pokloni caru Gospodu nad vojskama i da praznuje praznik Sjenica. Iako koji od plemena zemaljskih ne bi došli u Jerusalim da se poklone caru Gospodu nad vojskama, na njih neće biti dažda. I ako se pleme Misirsko ne bi podiglo i došlo, na koje ne daždi, bit će isto zlo kojim će Gospod udariti narode, koji ne bi dolazili da praznuju praznik Sjenica. Taki će biti grijeh Misircima i grijeh svijem narodima, koji ne bi dolazili da praznuju praznik Sjenica. U taj će dan biti na zvoncima konjskim, svetinja Gospodu, i lonci će u domu Gospodnjem biti kao zdjele pred oltarom. I svi će lonci u Jerusalimu i u Judi biti svetinja Gospodu nad vojskama, i svi koji hoće da prinesu žrtvu, dolazeći, uzimaće ih i kuhati u njima, i u taj dan neće više biti Hananejca u domu Gospoda nad vojskama.